Znači, moje političko shvatanje i moje shvatanje života je da ljudi koji su bili sa vama u određenom trenutku bili korektni, radili najbolje što mogu, treba da budu na neki način ispoštovani i to je jedan postulat. Sa druge strane, treba se nekim zahvaliti, naći novu, svežu krv, novu energiju i sposobne ljude koji će dalje nešto raditi. Ukomponovati te dve stvari je u ovom trenutku teško, jer koliko god mi pričali da imamo kadrove, u Srbiji i u Pirotu nema dovoljno kadrova koji žele da se bavi ovim poslom. Dakle, ima onih koji žele, ali ja smatram da ne mogu, ali onih koji žele i mogu i na raspolaganju su, nema ih dovoljno. Oni su već negdje. I teško je to ukomponovati. Dobro. Kad sam prošli put govorio da lupite rukom o sto, meni je to figura. Nije to, sad ću ja. Meni je figura u smislu da stanete. Stanete ljudi, dajte da vidimo šta ćemo dalje. Jeste već krenuli u lov na te mlade, vredne, sposobne? Rekli ste mi malo pre, volo ste odgovorili, ali rekli ste mi malo pre da je upravo to, koji bi mogli, oni neće. Koji bi relativno mogli ili ne, oni hoće. Ovo je šahovska partija, teško. Ja se nadam da ćemo skockati tim koji će voditi Pirot nadalje dobro. A sad vidjet ćemo, ako nešto se pojavi umeđu vremenu ili naknadno da bude bolje rešenje, spremni smo da korigujemo.